И чао, другари! Я му гнал клипа после дуже времена. Както видите, имам от пара другара. Нових. Ема два, ама горе трети. Негова да се вратим и защо снимамо сребе клип. Видели сте, имал само на клип Злата рибица хибрид. Рекла съм да е женка. И свято, наравно, бил съм пресречен. Ali posle onog snimljenog klipa vidio sam da ima tačkice, baš sam tek posle primetio na škrigama. Bele koftu mužak ima i onda sam probao da uradim onom putem masaža, da ili da li mužak ili ženka, da kraj smo stavili da ustvari mužak. Što sam sve posle toga intervjuo i posle mi je bilo glupo da uopšte i snimam, da snimam klip, mislim klip o ribicama i već bilo kakav više klip izbacio, toga što ispada kod da se ne razumeli kako god već. Mnogi bi, da kažemo, rekli da se ne razumem i to, ali ipak sam ja odlučio, rekao, što ima veze, desila mi se greška, to jest, ja iskreno nisam bio ni kriv, jedno samo sam domaćio, znači, sledeći put ću da padne, rekao, tražio sam ženku, onda hvatio, ubacio mi ja, znači, samo u kesu, i ubacio je i rekao, evo ti ženka, to je to, ja sam prepostavio do toga što tu više sad je stomak dosta splastio, ima nekih problema, ali je prošlo, znači mislim da će da gine, ali prežive. Baš mi bio nadal stomak i to nije zbog toga što je bio ženka, već zbog toga što je mužak, znači bio nešto bolestan, pa zbog toga bio je nadal stomak. Tako da mi je prodavac zajebao, ali moja krivica što nisam gledao, snimio sam klip na brzaka i odmah sam izbacio, koliko sam pustio ribicu, odmah sam snimio klip i odmah izbacio. I da kažem, potrebno je bilo oko 2 sata da se izbaci klip, ja posle toga sam došao s kim se izbacio klip na radnom ribici i onda kad sam provalio da je mužak posle, onda mi je posle više bilo glupo. Ali evo, znači snimio sam ovaj klip, nastavit ću da snimam ribici i dalje, kao što vidite malo smo mi porasli svi. I ostale. E sad što mogu da kažem, recimo ovo je zlatna ribica kometa, mešana sa kojim šaranom. Sad dalje ovo je bio mužak, koji je šaran ili ženka, to iskro ne znam, to iskro nisam ni pitao tamo, ali vidi se mala, mislim, mala razlika, vidi se razlika i baš je velika, da kažemo, nije mala. No, znači, kažu, taj što mi je rekao sam kupio njega, znači kažu da mnogo da kao brže rasti, ja iskro nisam toliko ni tražio po netu da gledam, ali evo, rešio sam, znači, da snimam, da vam pokažem kako izgleda. Iskorika nisam ni imao veliku zlatu ribicu kometu, ali vidi se neke crte, imao se, znači vidio sam koji je šarana uživo i imate neke crte koji je šarana, ali vrlo malo da kažemo. Znači iz njih kažu da su otporniji, kao mogu baš ono da prežive jake zime i mogu brže rastu, koji malo su veće nego obične komete. I to je bilo to da bi se tiče ovog klipa, da ja ne dužim, znači izvinjam se zbog onoga klipa prethodnog, to je kad sam snimao zadnje ribice. To je to, znači izvinite opet. Snimat ću dalje ribice, sad ću da krenem ono, kažem sad, da kažemo tamo najviše u novembru, ćemo baš da krenem možda 2-3 klipa čak u toku nedelja, sada ću recimo ono vam jedan klip u toku jedne nedelje, možda i više, ako budem u slobodnog vremena. I to je bilo to, znači, opet se izvinjam po treći put, ako vam se svidio ovaj video, lajkujte, šerujte i pretplatite se na moj kanal. Ćao svima!